Poštovani predsedavajući, poštovani ministre, drage kolege narodni poslanici i poslanice, pa gospodine ministre, zadovoljstvo mi je što ste danas prisutni kao neko koga izuzetno respektujem i cenim na ovoj raspravi, jer niste bili na sednici odbora kada smo raspravljali o ovom zakonu na čelu i želim da vam postavim nekoliko pitanja koje se tiču upravo javnog interesa koji je na jedan neadekvatan način proklamovan, ne obrazložen, nego proklamovan na sednici prekjuče. Ono što ste vi pomenuli malo čas u obrazloženju onog prvog amandmana je da razumete cost-benefit analizu i da na osnovu toga tvrdite da će ovo biti uspešan projekat. Ja prvo vas pitam da li postoji jedan ovakav projekat u ozbiljnoj razvijenoj zemlji koji se radi po posebnom zakonu. Zašto se ne poštuje procedura i zakonska procedura u ovoj državi za realizaciju ovog projekta? To odmah otvara sumnju. To je prva stvar. Druga stvar, tržište. Kome će se prodavati ti milioni, ako znamo kvadrata, ako znamo da je u 2010. bilo 670 prijava radova, u 2010. je bilo 19.000 prijava radova, a u 2014. 670 prijava radova. Kome ćemo prodavati mi te stanove ako znamo kako je kupovna moć stanovništva? I treće, najvažnije, govorilo se ovde o kosidbi i o raznim drugim stvarima koje nisu imale veze sa finansijama. Dobili smo analizu efekata na dve strane, gospodine ministre. Vi ste govorili o cost-benefit analizi. Ja vas pitam, gde je studija opravdanosti, gde je bankarska garancija? Svaki ozbiljan projekat, ako kažete da je javni interes, da će biti ekonomskog napretka, treba da postoji i bankarska garancija, i cost-benefit analiza, i treba da postoji ekonomska studija. Šta se dešava sa našim novcem koji smo uštedjeli od penzionera i svih građana Srbije? Znači, u obrazloženju se kaže 33 milijarde će država uložiti u infrastrukturu i uređenje i eksproprijaciju. Na koji način mi vraćamo taj novac, da li ćemo vratiti, koliko kvadrata treba da se proda da bi mi vratili uloženi novac i da li smo imali pametnije mesto da uložimo ovaj novac u današnje vreme kada je on svima potreban? Hvala.